Neurot je austrijska kompanija sa tradicijom dugom 115 godina koja nudi najmodernije slušne aparate dostupne na tržištu. Ima više od 260 slušnih centara širom Evrope, od kojih 13 posluje u Srbiji. Divno se osjećam se sigurnije, stabilnije, učestvujem više u razgovorima u društvu, ne plašeći se da nešto neću da razumem. Par njih mi je reklo da sam se podmladio jer sad ih bolje čujem. Vi koji me gledate, računajte i očekujte da ćete vi doći u tu fazu, neću da kažem koliko je godina, ali očekujte ove godine i očekujte da će vam se sluh smanjivati vremenom. Htio bih još da kažem da su ovi aparati toliko savremeni da mogu preko telefona da pojačavam ili da smanjujem zvuk, odnosno da podešavam onaj zvuk koji mi odgovara. A ovo je aparat s kojim možete da punite kao i za telefon. To je daleko komfornije, lakše i lepše, ne možete da trčite da kupujete baterije i u svakom slučaju jeftinije. Dakle, ovo ide u kompletu sa ovim slušalicama. Do pre godinu, 2 dana, dok se austrijska firma nije pojavila na našem tržištu, nismo imali mogućnosti da dođemo do ovih najnovijih, najsavremenijih aparata. Ako se sjećate, ranije je bilo veliki 2-3 cm i moglo da se vidi na 20 metara da čovjek nosi. Ovo je sad tako diskretno da apsolutno ne može da se primeti dok se ne obrati baš pažnja na to. Jako je važno da osobe sa oštećenjem sluha koje zahtevaju binauralnu amplifikaciju, odnosno obostranu amplifikaciju, i nose 2 slušna aparata. Nošenje 2 slušna aparata je jedino prirodno slušanje koje nam omogućava bolju lokalizaciju zvuka, bolje razumevanje zvuka, bolju orijentaciju u prostoru, bolje čujnost i tihih zvukova. Ono što je jako bitno, omogućava nam da slušamo bez naprezanja. Ja sam izuzetno zadovoljan čovjek i preporučujem svima koji imaju problema, neka dođu i se obrate ovoj firmi koja se bavi ovim, pomoći im, imaće komfortni život. Velika akcija je u toku. Slušni aparati po 1 dinar u prvih 6 meseci. Dođite u naše slušne centre da se bolje čujemo.